аз трябва да дойде сам, да прихвати, да ми се стави просто поводник, а да га награди. Горе. Колика корак, лево, десно, напред, назад, ми омогучава да пас не почне да ми иде из, да не почне да влуча. Фактично, чим почне да влуча, я се врачам назад. Još jednom да би га проверил добро на команду поред. Долазим поред овог сандука. Сви пси које ја радим много воле овај сандук, да се попну на њега јер ту добијају доста посластици. Па ћу сад да га проверим. Koliko je ta moja komanda pored za njega izvršena. To, bravo. Bravo, super. Bravo. To, bravo. Znači obavezno dobija znak to. To, bravo. Super. Bravo. To? Opet dobija. Uvek kad uradi kako treba, dobija reč. To. Sad ću da mu dam nekoliko poslastica ovde. Ne. Ne kuća. To, majstore, to želim. Bravo. To. Bravo. Ej, ne kuća. Ne, ne. Ej. To. Malo se puni zbog hrane, ko hoće da grisne drugog psa, top, bravo, više korisni hranu, da bi obraćao više pažnju na mene, pored, što ima je razlika između ovog rada ovde i rada na ulici gde ima mnogo više smetnja. To je kažnjavanje psa. Ako pas ne posluša, dobije kaznu držajem povodnika, ali da se ne bi plašio te kazne, odmah dobije i nagradu. Ovo je ovo što sam pričao u komandi pored. Da će da se popne na sanduk. Tu. Bravo. Sedi. Gledam. Da sa raznoraznim vežbama dobijem i potpuno poverenje psa u mene, a i što jaču poslušnost, da bi tek onda mogao da izađem na ulicu, da budem što sigurniji. Ako uznemo da je ovo jedan Azijac, jako veliki pas, i ako ga ja na prvi, drugi, peti dan da bi ga dobio, da ima poštovanja, odnosno da me voli, kažu pas voli najviše onog koga šeta. Ne, ako uznemo da ja izvedem tog Azijata bez ikakve poslušnosti, ako mi se pojavi neki problem, ko će njega da zadrži? E, zato je moja preporuka da se obavezno, evo ovaj pas je skoro mesec dana kod mene na obuci, jako dugo radimo ovde sa ovakvom, sa ovakvim načinom rada. Ja ovog psa vrlo lako izađem, mada je on mlad, nervozan i to, ali to ne znači da neće otići da me sluša na ulici. Neću imati problema, ni da me vuče, nikad druge vidi i druge pse i ovo ono. Normalno već sam pričao da ću to da pripremim tako što ćemo vrlo malo da budemo ispred kuće danas, a posle će da postepeno povećavamo te treninge, da on viđe raznorazne situacije. To kod mene ta socijalizacija traje kod ovakvih pasa 2-3 dana, ne više. Sad ću da ga pustim malo van ovog dvorišta. Ako radite po ovom sistemu,
dovoljno je da pomerite psa samo u drugi deo dvorišta i on neće da sluša tako kao što je slušao ovdje. A to je ono što ljudi pričaju, znaš, slušamo u dvorištu, ali na ulici ne, neće. Zato ćemo mi odraditi manje više čisto pozivanje u dvorište, par komandice, pa ćemo tek ako tu zadovolji, izaći na ulicu. Apollo sede malo ukoso, pa gledam da idem uza zid, da bi seo ispravno pored mene, da bi išao lepo pored mene, tamo koristim ogradu, koristim također zid, da mi pas bude što bliže. Očigledno da imamo ovdje dobru vezu, ovdje su bili drugi psi, malo prije on tu ništa ne njuška, odnosno malo njuška, ali ipak sam mu ja najvažniji, da sad mi treba poziv, ali on je dobio toliko vezu, lepo ono što sam pričao, hrana, igračke i to, i on sad stalno tu očekuje nešto od mene, tako da neće da se udalji. Ja bih htio da se on udalji što dalje tamo, da na moj poziv što brže do vas. Idemo opa. Hej! Pozivam psa što kraće, zato upotrebljavam to hej, ako moram da upotrebim ime, ali gledam to hej, nekako mi to vrlo je kratko, vrlo zvučno, reaguje na psa, pas dolazi i ja ga odmah puštam. Apollo seda ovdje pored mene, nešto očekuje, ali je uglavnom hej, ovdje je bila jedna gugutka, idemo, to, super, koristim i komandu idemo, koju sam koristio u dvorištu za oslobađanje iz određene komande, sad tu istu komandu koristim za kretanje i ubrzavanje psa. Hej! Bravo, Apo, šeti. Hej! Kažem, dosta je vezan za mene, stalno je tu blizu. Na ulici će verovatno malo i da se udalji. Ali stvari o tome, da stalno pozivam psa, zato ga ne pozivam komandom dođi, jer na dođi treba da dođi, da sedne ispred mene, da se čeka sljedeću komandu šeti. A ovako gledam da što brže pustim psa, znači psa, ne, to, idemo, to je dobro. Znači da što brže dođe kod mene, da bi ga ja što prepustio da ponovo ode. Znači ne kačim psa, ne odvodim psa, jer će to smatrati kao kaznu i onda ću ući u problem. Gledam, ne, gledam da u principu se zadovolje sa tom šetnjom sam po sebi, da ga tek onda zakačem i odvedem gdje hoću. Pričam o nekom puštanju van u polje. Sad će malo da izađemo ispred dvorišta, pa će da odradimo nešto, da vidimo, pojavit će se, kako ga kažem, neko živo biće, neka bicikla, nešto ovo ono, pa da vidimo njegovo ponašanje van. Danas je malo omorina, vrućina, on je malo i umoran, ali još bolje. Znači pravila, ispred kapije pas treba da sedne, da izađe, da se otvori kapija, nakon izlaska opet pas treba da sedne. Otvori,
što je uočio psa, malo je zacvileo. Gore. Gore. Na telefonu, u onom dvorištu imamo jednog psa koji mu malo privlači pažnju. Gore. Našeg dvorišta, videli smo ljude, auto, psa, i ovo je sasvim dovoljno za ovaj prvi deo, pa ćemo posle ići malo dalje. Ajde, kući. Evo da je dobio jaku nagradu na kraju vežbe, odneo je svoj plen u dvorište, mora da bude srećan pas. Radit ćemo vežbu, malo dalje od kuće, ali opet ću koristiti neke stvari kao što su ovdje ova ograda. Postavim psa između ograde i mene, on treba ovdje da sedne sam kad ja stanem, dobije komandu pored, ide između ograde i mene. Levo ne može od ograde, desno ne može od mene. Ako ne bi držao telefon, malo bi se pomagao hranu. Već idemo duže staze, imamo okret i sad koristim miličnjak. Ako siđe dole, pravim mali trzaj i spravim psa. Bravo, mjesto.
Sve je isto kao u dvorištu, samo ponavljamo radnje. Ali imamo neke nepoznate smetnje, dovoljno je samo i neki miris. Ovako ga privikavamo da može da radi ispod nekim većim opterećenjem. Tako bi trebalo da izgleda jedna šetnja sa psom, sa mladim psom, posle obuke kući. Počinje socijalizacija, pas se dovodi u razno razne situacije da bi se privikavao. Mnogo šetnje, mnogo njuškanja, da bi pokupio što više mirisa, postaće stabilnije, psihički mnogo jači, manje će doživljavati bilo kakva iznenađenja. Juče sam imao priliku da radim sa jednim psom, dao sam mu komandu napred, pas je potrčao, to smo radili na ulici, komšija koji je šetao svog psa, na neki 30 metra od mene, krenuo je sa psom da se vraća kući. Ne, to je dobro. Krenuo je da se vraća sa psom nazad. Znaš da sam mu ja rekao, ako budeš tako radio sa psom, on nikad pas neće da bude. Znači, dovodite pse u nepoznate situacije, nemojte bežati od problema ako mislite da imate dobro psihički jako psa. Ne to. Ej, to je dobro, bravo. Idemo. Ne čovjek, bravo, zdravo komšu. Idemo, apu, top, bravo. Malo poslušnosti na ulici, malo više šetnje, dosta upijanja. Ej, apu. Apu, hej, idemo dečak, to je dobro. Top, pored. Sedi. Šiti. Hej. Tu. Bravo, šiti. Apollo, idemo. Idemo. Bravo, super. Šiti. Hej! Ovo je dobro, bravo, šeti. Apollo! Hej! Ima tamo je. Dobar pas, dobar pas. Dobar pas. To je taj rad u dvorištu koji je vezao psa za vodiča. Šeti! Apollo! Hej! Top! Nešto je nanjušio tamo. Da ćemo što pre da ga sprečimo. Top! Bravo! Dobar pas! Idemo! Bravo! Ne ide pored, ide ponovo povodni držen, ali ide na komandu šetaj. Opet kažem, ne želim da shvati dolazak kod mene nekom kaznu. I tako će uvijek da dolazi kod mene. Bravo pas, ide. To je dobro, bravo. Ne može se on pustiti negdje da ima previše umetenja. Zato se sve radi ovako postupno, malo po malo. To je dobro, sedi. Bravo. Šta radimo kad imamo psa? Staneš, pas tvoj sedne, možeš da ga nagradiš. Tako da bi tvoj pas obraćao pažnju na tebe. Pored, kreneš. Ajde malo se vrati nazad. Vrati se malo nazad, tako. Dobro. Kaži mu da sedne. Tako, daj mu jednu poslasticu. Baci onoj kući jednu poslasticu, ali drži tvog psa da slučajno ne potrči za poslasticu.
Sad daj njemu. Povodnik olabavi, okreni. Olabavi tako. Pored. Ne staješ. Pored. Tako je. Možeš da ga nagradiš malo. Tako. Kaži mu da sedne, podigni desnu ruku, daj mu nagradu. Olabavi skroz povodnik. Kaži ne kuca. Sedi. Tako je, ne kuca, ne daj mu da ga njuška. Tako. Pokaži mu hranu u ruci, ne olabavi povodnik. Zategnut povodnik može da ga natera da ih napadne. Podvikni mu da sedne. Tako je. Ne kuca. Drži te. Sedi. Ne kuca. Ajde sad uzmi ga pa ga malo posete. Znaš kako, kad radimo u dvorištu sve radimo na toleranciju i na nagradu. Kad radiš na ulici već može samo labavi povodnik, molim te, skroz neka visi lanac, e tako, okreni se ovamo slobodno. Ajde iskori, okreni se Anđela. A pored, sad malo idi tu pored njih, ne kuca, trgni ga. Tako, ne kuca. Mora da ignoriše psa, trgni ga, tako je. Top. Okreni ga prema njima. Kaži mu da sedne. Nemoj skroz u njih, tako. Čekaj i odvoj se malo od njega. Ne kuca. Tako. To je dobro. Pored. Znači, pre nego što ti pas ustane, dok je u sedećem stavu, kaži mu pored. Nemoj da ga povodnikom nateraš da on ustane. A nećemo da dozvoljavamo da pas izlazi iz prethodne komande dok mu ne damo znak. Idi tamo ne, ono... Neko samo se kreći, ajde idi brže. Neka oni idu za tobom. To ti je okej, to ti je dobro i za tebe i za njega. To je dobro što radiš. Svaki put kad pogleda u njih, daj mu znak ne. Probaj da labaviš taj lanac. E tako.